Braće i sestre, u nedelju 24. marta u 18.30 ispred generalštaba održat će se protest, anti-NATO protest povodom 25 godina bombardovanja Srbije od strane zločinačkog NATO pakta. I sad mnogi od vas će se pitati šta mi možemo da učinimo i da li moj dolazak i da li baš ja nešto značim. Međutim, da su se heroji sa Košara, Paštrika i svih ostalih mesta gde su se branili Srbi pitali šta ja mogu da uradim i neprijatelj je mnogo nadmoćniji, mi danas ne bismo bili ovde gde jesmo. Neko je dao glavu da bi je mi danas nosili na ramenima, pa najmanje što možemo da uradimo je da to ispoštujemo. Vidimo se u nedelju 24. marta u 18.30 ispred generalštaba. Redovni profesor Pravnog fakulteta Kosovskoj Mitrovici, dr. Dejan Mirović, podržavam skup ispred srušenog generalštaba koji će se održati u nedelju 24. marta od 18.30 časova. Režim Aleksandra Vučića želi privatizacijom tog spomenika kulture da dodatno uvredi sve žrtve bombardovanja i njihove porodice. To je novi zločin, ovaj put od strane kolaboracionista i izdajnika Vučića. Podržavam mog prijatelja Damljana Kneževića, jednog od organizatora tog patriotskog skupa i njegove zahteve. Srbijo, pomaže nam Bog. Ovo nije samo pozdrav. Ovo nije običan poziv. Ovo je molitva Bogu da nam pomogne kao što nam je vekovima pomagao na ovim prostorima. Posebno sada u ovoj teškoj i kriznoj situaciji za naše stradalno Kosovo i za cijelu Srbiju. Zato vas pozivam 24. marta u nedelju u 18.30 da pred Bogom i Svetim Savom, a pod barjakom Svetog kneza Lazara, izađemo za istinu i za pravdu. Ove godine ispred generalštaba, a do godine u Prizrenu. Pomaže Bog, braće, sestre. Pozivam vas da se okupimo u nedelju 24. u 18.30 na anti-NATO protestu ispred generalštaba. Živela Srbija!
pomaže Bog. Hajde da budemo dostojni potomci naših divnih predaka i da budemo uzori našeg pokolenja. Ko što kaže sveti vladika Njegoš, sučin ćete izaći pred Miloša i pred druge srpske vitezove. Vidimo se, znate kad i znate gde. Bog čuva Srbiju! Živela Srbija! Bože Bog, braćo i sestre, ovom prilikom želim da vas pozovem na veliki skup koji će se održati 24. marta u 18:30 ispred zgrade Generalštaba. Na protestu će biti uručen zahtev vladi Srbije i NATO alijansi o poštovanju rezolucije 1244 i njenoj apsolutnoj primjeni. Molim vas sve da dođemo u što većem broju i damo podršku ovome skupu. Živela Srbija! Poštovana braći i sestre, pozivam vas da se 24. marta okupimo ispod zgrade Generalštaba od 18:30 časova da podsjetimo domaću i međunarodnu javnost na NATO zločin počinjen 1999. godine protiv Savezne Republike Jugoslavije. Takođe, tražimo i poštovanje rezolucije 1244 zbog koje se vojska Jugoslavije povukla sa Kosmeta. Vidimo se u Beogradu. Živela Srbija! Pomaže Bog, braće i sestre. Ovim putem pozivam vas da se u nedelju 24. sa početkom u 18:30 saberemo u što većem broju ispred Generalštaba na anti-NATO protestu. Jedan od zahteva biće i primjena rezolucije 1244. Mrtve ne zaboravite, žive poštujte. Živela Srbija! Pomaže Bog, braće i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.